I ćao ljudi, veliki pozdrav za sve vas, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u novi klip i danas sam jedan kratak video, a to jeste poklanjam vam parfem, ali giveaway za članove grupe koji su članovi moje grupe, pošto smo prošli, to jeste prešli 100 članova, ja sam odlučio da vam poklonim taj jedan parfem. Postoji samo jedna stvar, pored stvari koje su se ispunila, to su preko 100 članova zapratili me na Instagramu, lajkovali ovaj video i subovali se na kanal, to jeste da izbacite neku vašu sliku nekog vašeg omiljenog parfema ili jedan od omiljenih parfema, a može i više parfema, kako god, da bude što lepša, a ja ću izabrati najlepšu od njih. Eto, ništa pristrasno, gledat ću to nekih nedelju dana i samo bitno da kada izbacite tu sliku da u opisu napišete učestvujem za giveaway, da bi čisto znao. Možete da kačete i koji ljudi koji ne budu hteli da učestvuju u tom giveaway-u, tako da, eto, znači izbacite sliku parfema ili sliku gde su... Zapratite me na Instagramu, lajkujte video i napišite prilikom izbacivanja te slike učestvujem za giveaway, a šta će to vama pokloniti, pa to je u pitanju iz moje lične kolekcije, nije pun parfem, ali skoro jeste, njega sam odvojio sa jedan drugi giveaway, ali ipak će ići za ovaj, to je preko 70 ml Strong It With You Intensely parfema. Tako da, nadam se da ste me skontali šta sve treba da se uradi i eto, to bi bilo to za ovaj klip, više informativnog tipa šta će da se uradi što se tiče giveaway-a, kako da se učestvuje i eto, nekih 7-8 dana treba će mi da proglasim pobednika, tamo u grupi ću izbaciti čija slika je meni lično najlepša bila, neću praviti klip o tome, tako da eto, to je bilo to. Hvala što me gledate ljudi i vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao!